Mom drugu bio si mi drug, a ja tebi ljubav, koja peva bez glasa. Poslednji si me pratio, jer nisam imala snage da dugnem u neki drug. Trepkao si kad je mušica upala u oko i rekao da sam te zadržao, pokvario bih sve. Ovako pokvarit ću svoje snove. I otišao si da spavaš večnim snom. Čula sam posle kako si pretresao zemlju, da ti mekša budi. Kažu da se tada najlepše ide na